Zdravo rakovi, idemo video za vas. Vi ste na redu. Ajde vidimo prvo kako krećemo čitanje. U kom smeru ide. Jaka osjećaja, nešto bitno se dešava, neko bitno spajanje, nešto u vezi ljubavi, spajanja. Ja gledam ljubavna čitanja, a vi gledajte za posao, porodicu ili bilo šta. Ovo će izgleda biti dobre energije. Pitanje je ljubavi koja izgleda ima ili spajanje koga ima ili ulazite u nešto, možda niste znali, vratite pažnju na ovih 7 do 10 dana. Hajde idemo dalje da otvaramo karte, da vidimo šta je to. Ovo ponuda spajanje je delovalo kao dobro. Možete i mene mrzeti sad zbog ovoga što ću vam reći, ali vi imate posle sa nekim lošim izborom. Evo, izašle su karte ovako, izvinite na dranju, znači komšije slave slavu. Katastrofa. Znači, 7 pehara, vitez mačeva, kralj štapova, hermit, 8 pentakla, kralj pentakla, 5 štapova, 4 pehara, karta empres, 4 mača, 10 štapova, 4 pentakla, 3 pehara, 8 pehara, vitez pehara i 5 pehara. Vi biste trebali, već da ste u nekoj zajednici ljubavi, šta se dešava? Vi ste negde odabrali nešto pogrešno, nekog pogrešnog, zaradili u pogrešnim energijama, u nečemu što nije za vas. Vi birate njih, a nešto drugo bira vas i vi u drugo ne možete zbog ovih. Kad sve izađe na čistac i saberete se, znate da su kraljevi štapova, da su sebični, oholi, možda posla s nadređenim. Ja gledam za ljubav i prebacujte situacije. Ko jedna žena danas kaže, gledajte malo za posao i za zdravlje, pa prebacite, pa neću vam ja prevoditi karte toliko baš, ne mogu toliko smerova. Ovaj muškarac je pun sebe bez razloga. Nadmen, možda ima viška novca pa ga to čini, možda i u teretanu pa izgleda super. Čist kompleks od osobe sa kraljem štapova i hermitom. Moguće da je negde uspešan. Da li na društvenim mrežama zarađuje preko njih, da li popularan. Sad imate vi tu još jednu osobu kao kralja pentakla, možda stariji ili razveden, čini mi se da su obojice stariji. I tu je vama borba da li bi ovaj ili onaj, ali ne, na ovog drugog uopšte ne obraćate pažnju. Vi birate ovo koji nije dobar za vas. I sad tu je možda bila situacija da negde ste imali osjećaj da ste nedovoljni, da su razlike neke, da ste nedovoljni, da niste dorasli i sad ste u fazi, evo ja sam porasla, ja sam sad empres, evo ja sam opametila, sad će onda biti kako se ja pametna. Ali nema nikoga. 4 mača, odmor, pauza, nema ih, griža, savest i pitanje gde ste pogrešili, strahovito se držite toga. Dok se oni negde zabavljaju i moguće da ste dobili novu ili da ćete dobiti. I to što sam rekla, imat ćete vi još jednu ponudu. Ili dve, najmanje jednu. Ali već ste se sjebali sa ovima. Tako da ne možete ući u nešto sad. Za sad. Ajde da vidimo što ćemo pokriti. Karte su jasne kao dan. Nema tu sad mnogo. Ovi već prave nekoga od blata. Ti vaši. Već imaju nekog gde su zauzeti. Već je neko njihova muza. Niste u prvom planu. Možda vas to i vuče što ne trče za vama, što kako mi žene znamo biti glupe, Bože dragi. Oni koji su negde zadovoljni, nek ne gledaju tarot, ja to kažem milion puta. Da ne bi čuli istinu ili prosto nisu u toj energiji. Tarot obično priča o problemima.
i rješenjima, jel tako? Ovo veza vam visi nad glavom. Ljubav, ne mora veza. Ljubav vam visi nad glavom. Ne možemo dve. Što se vi držite ove loše odluke? Što vi to ne puštate? I tako je teško, i tako je jasno teško, i tako se vidi šta je i ostajete u tom. Oni se verovatno negde mire sa nekim drugim. Ili nalaze sa nekim drugim, sa dva pehara na sve ovo. Možda i sa vama, ali sa njima sigurno. I 3 pehara. 2 pehara, 3 pehara, i tekako. Znači, ovi vam baš i ne trebaju u životu. Jo, opet drama na dramu, znači, kralj pentakla, 5 pentakla. Ko da vam oni šalju tog nekog udvarača, samo da vas se riješi. Ne mogu da garantujem kako za koga. Ali tako mi neko karte, 2 puta se pojavljaju ovaj kralj pentakla. Za neke može biti situacija da ste s nekim muljali drugim, koji vam sad pravi probleme. Ne, u problemima ste, rakovi. U problemima ste, ovo sve može biti posao, morate sami. Vi ste postigli nešto zato što ste bili sa njima. Ako su vam i rekli jednog momenta da ste nedovoljni, ili ako ste to mislili, zato ste našli na vašem putu. Vi ste napredovali njima u inat, navodno, u stvari su služili da biste rasli. I vi ste rasli, znači to su one srodne duše ili twin flame-ovi, kako ih zovu, kad učite od njih. Znači, to je deo vašeg puta i prosto morali su vam ući život, pa to radite komplikovane veze. I to donosi pobedu. Zašto? Kada se probudite, to se može biti prošlost pa da ste se sad probudili ili da ste u fazi healinga. Kada se probudite, shvatit ćete da ste onako dosta uznapredovali kao osoba, da sledeća veza, na primjer, da neko sledeći neće moći tako da vas zavlači. Gledala sam neku ženu na YouTube-u i ona je lepo rekla, kaže, healing nije ozdravljenje. Healing je kad te ubiju, kada umreš i opet oživiš. I znači, u tom healingu ti kad oživiš ti opet učiš život iz početka. Znaš šta ti ne treba? Opet učiš život iz početka. Ništa ne znaš više. Znaš šta ti ne treba? Ali učiš, opet si se ponovo rodio. To je nova šansa, jel? To vas čeka posle ovih. Možda ste već sada u tom modu. Ako nemate nikog, ovo je prošlost. Ili ne Bože budućnost ako nemate nikog. Ovo se nije desilo. Karta strukture. To ono što sam rekla, ovo je deo puta. I imamo kartu harmonije i stabilnosti. Nakon ovoga će biti formiranje samog sebe i morat ćete biti u miru. To što kažem, možda ste sad u toj fazi, možda je ovo sve prošlost. Svejedno, ne možete izbeći ovu fazu, ako niste bili, bit ćete. I to je čisto, oni dolaze do karte Empress koju ste isto imali. Hemija, strast. Preživjeli ste, ponovno rođeni, pa šta vam to govori? Ili ćete se baviti nečim što do sad niste radili i shvatiti da je to super za vas i da će vas to baciti na nešto korisno vama gde se niste do sad bili pronalazili. Ili ćete moguće i ući u nešto i shvatiti da je život prosto takav da mora da nam bude lepo. To ide nakon healinga. Preživjet ćete. Ponovno rođeni na zimu, znači do zime se onako sabirajte, moguće posla sa zemljanim znakom, približno jeseni
približno jeseni, opametili ste se, opametit ćete se, to je sada, kasnije neki period septembar. I nećete više imati ista verovanja. I to je ono što je rekla, posle ovoga samo znate što vam ne treba. Možda nikome nećete verovati. Problem sa poverenjem, razumete? Ali Bože moj, sad nije da vi niste očekivali ovakve ishode. Negde ćete se baciti na neka svoja posla i na onaj rad na sebi, to sam rekla, i mogu iz dolazak nekog novca, možda više zarađivati, više raditi. Da. Posao, kao da ćete se baciti na neke svoje stvari, to je ono što sam ja rekla. Sazrećete tu, ili čak imate uz vas neku stariju žensku osobu, kako ko. Sljedeća veza koja ide nakon ove, može se desiti da se sve ovo desilo, pa ako jeste, onda vam stoji veza. To može opraviti i ovu kartu, može brak i visoke počasti, priznanja. Ono što ste patili, ono što ste radili, to će se isplatiti. Ne bojte se. To je za tu situaciju sad, ne znamo kako će biti sljedeće čitanje. Imamo kartu tornja. Toranj, kočija. Ne liči mi ovo na povratnika. Pošto je kočija obično povratnička kočija. Liči. Sad ovako, imamo toranj, imamo kočiju i imamo 7 mačeva. Nekima ovih neće biti, vratit će se da opet naprave neku štetu. Savjet je nemojte. A može biti drugo značenje. Da iznenada hvatate pravac i da ćete pokupiti svoje mačeve i otići da nešto radite skriveno. Ajmo još jednu kartu na ovo. Što to radite skriveno? Emperor može poslasovno. Kralj kope. 2 kope. Nemojte ulaziti u vezu s nekim samo da biste ovim materijali na nos. Eto što ćete raditi skriveno. Nisu oni glavni lik u vašem životu, nego vi. Nemate šta njima dokazivati, već sebi. Ide na kartu okupacije, 3 kope. To je ono što sam rekla. 2 kope pa 3 kope. Znači to su oni imali. 2 kope pa 3 kope, a sad vi. Vi kao da, to je ono što rekla, kao da ćete želiti nešto raditi da bi oni vidjeli, da bi oni čuli. Čuči, nisu oni bitni, vi ste bitni. Razumete? Paž štapova. Znamo što su paževi. I 9 pentakla. I uživat ćete u tome, u tom nekom seksu s nekim ili zajednici s nekim ko je ono tu tek ono da Natalja to ima nos. Tu možete sebe ošetiti, sve pentakla glumit ćete nešto da vam je super. A zašto vam ne bi stvarno bilo super? Paž pentakla i 5 pentakla. Vesti. Dobijate vesti, šaljete vesti. Prenose se tračevi. Sami sebi pravite to da ste u situaciji iz koje ne izlazite. A ključ je tu. Razumete? Sad treba da ga uzmete. Nemojte zaglaviti. Razumete? Gledajte sebe, 9 kopa. Vama trebaju da počnu se dešavaju lepe stvari. Ako ste sve ovo prevazišli, u redu je. Kreće nešto dobro. Vama kreće dobro kad izađete iz ovoga. Imate i 9 pentakla i 9 kopa, ali 9 pentakla je pogrešno. Možda imate posla stvarno s jarcem. Imamo Devil kartu, a možda imate s bikom, Hierophanta, 8 mačeva.
Dođi da te manipulišem, malo ti se nasmejem u lice i da ti opet naprijem noćne more. To ćete dobiti ako i budete čačkali. I 3 mača na visoke počasti. Znači, vi ćete želeti da vas hvale samo da bi oni to čuli. Sve što budete radili, a budete radili njima u inat, to neće biti dobro po vas. Razumete? Jednostavno prespavajte taj period, gledajte sebe, gledajte svoj život, pa će vam staviti nešto drugo na sledećem čitanju, nešto lepše. A ove energije prosto izbacite iz svog života, nema ništa tu. Tu nema ništa. Ajde zaklopimo sad. Znači, počeli smo sa tim parom, sa ljubavi, sa ljubavnicima, spajanjem. Kako završavamo? Slomljenog srca, čaša je pukla. Znate kad čaša pukne, da ne može više da se sastavi, da bude korisna, da bude cela. Idite odatle. Ajmo neki mesec, neki broj, neki znak. 3. Igra u troje, vi, igra u troje, oni, kako već. Ako ste s nekim pa da bi oni saznali, to je opet troje, pa ako su oni s nekim i sa vama, to je opet troje. Ovo sve treba se završi uskoro, ako se već nije završilo. I onda to je ta energija, još možda niste izašli iz toga ako niste krenuli dalje. Šta niste krenuli dalje? Sama pomisao to da je gotovo, to je već pola posla. I Dragojla kaže, on samo što nije došao. Ako su to ovi, ako se opet jave, oterajte ih u 3 lepe. A po meni, to po meni je uvek nekako delotvornije. Po meni je ono što sam rekla, onih 9 pehara i ono sve. Čim se oslobodite ovoga, da upadate u nešto lepo i to može sluti na ovu vezu. Na ovu vezu, jer ovo je već slomljeno i tu nema više šta. Pa, nek ste vereni 10 godina, nema šta tu. Ko jedno što mi rekao, mi smo vereni 9 godina. Nema, gotovo ti je, draga moja. To bilo u čitanjima uživo. Bože, kakvih ljudi ima. Ajmo još knjigica ova. Nedrag Lover Tav. Da izvučemo nešto za granice za vas. Postavite granice na poslu. Na poslu, kao i u svim ostalim segmentima života, nije realno da nastavite da zadovoljite svoje potrebe čekajući da se situacija poboljša čarobnim štapićem. To može biti i ljubav. Seljakanje iz jedne nezdrave sredine u drugu takođe nije ni od kakve pomoći. Tačno ono što karte rekla, znači nemojte iz ove veze u neku lošu ili bez veze. To nije dobro za vas. Ne možete da pobegnete od svoje nesposobnosti da postavite granice. Pretpostavljam da bi ona imala slične, ako ne i gore, probleme gde god da se zaposli. Znači, promenite smer. Razumete? I izađite iz toga. Doviđenja, rakovi.